Saobraćajni fakultet ove godine slavi 66 godina rada. Svečana akademija biće održana u subotu i to je jedna od manifestacija kojom se obeležava ovaj veliki jubilej. Sa nama u studiju profesor dr. Nebojša Bojović, dekan Saobraćajnog fakulteta. Dobar dan, dobrodošli u studiju B. Dobar dan, bolje vas našao. Da, Saobraćajni fakultet je najstarija i najviše obrazovna i naučna institucija koja je u oblasti saobraćaja u našoj zemlji, ali i u jugoistočnoj Evropi. Zaista velika tradicija ovog fakulteta. Tako je, mi smo veoma ponosni na taj podatak i moram da kažem da evo, za 66 godina je proizvedeno 6000 inženjera, 200 magistranata, 100 njih je doktoriralo i naravno da su to veoma važni pokazatelji i veoma značajni elementi za ono što predstavlja osnovu za naš budući rad. Da, jel, s jedne strane vi pratite zahteve tržišta, s druge strane da li vas kao struku pitaju kada se dešavaju neke važne projekte u zemlji? Pratimo naravno i tržište, a konsultovali smo često oko najrazličitijih problema. Rekao bih da to može još i više i još značajnije, pošto posjedujemo ogromne potencijale i naravno sve što predstavlja znanje i vrline, to je na Saobraćajnom fakultetu negovano i o tome postoje pre svega međunarodne verifikacije, što mislim da je kada je u pitanju akademija najznačajniji pokazatelj. Naime, mi smo veoma ponosni na ove sve rezultate, na upis, moram da to istaknemo ovom prilikom, da smo prošle godine imali izuzetno interesovanje za upis na Saobraćajni fakultet. Koliko se prijavilo, a koliko ste upisali? Na 300 plus 50, dakle na 300 mesta koje su deo budžeta i 50 samofinansirajući, javilo se 710 kandidata, što predstavlja veoma značajan pomak, više od 30% je to povećanje, ali još značajniji je kvalitet koji bih istakao ovom prilikom, dakle oni koji su upisani, njihova prosečna ocena iz srednje škole je 4,5. Tako da mislim da je to značajan taj segment. Što se tiče ovog akademskog dela, ja bih istakao da smo mi vrlo ponosni na to da su dva naša inženjera koji su završili naš fakultet i profesora su članovi Srpske akademije nauka. Jedan je u inostranom članstvu, a profesor Teodorović je naš član od prošle godine i redovni je član Srpske akademije nauka. Da, do sada diplomiralo preko 6000 studenata. Je li teško naći posao kada se završi Saobraćajni fakultet? Posao nije teško naći i to je verovatno i razlog ovakvog velikog interesovanja i u prethodnoj godini. Mislim da osim toga što već tradicionalno nalaze mesto u pojedinim segmentima naše privrede, naši diplomirani inženjeri, mislim da je svakako važno i povećanje i značaj privatnog sektora koji sve više, pogotovo u segmentu logistike, komunikacija, vidi značaj i kvalitet naših svečanih studenata, što mislim da je posebno važno i što ćemo to ovom prilikom na Svečanoj akademiji takođe istaći. Da. Nemate problema dakle, sa interesovanjem kada govorimo o upisu. Trenutno oko 2500 studenata. Tako je. Koliko u proseku se studira Saobraćajni fakultet? Pa, on traje 4 godine, znači to produže za godinu i po dana. Nije lako, jel da prosto, ali za one studenti koji redovno posećuju sve obave, koji posećuju naše predavanje, ispunjavaju sve obaveze na dnevne osnove, mislim da to ne predstavlja posebnu teškoću. Da. Kako obrazovanje na fakultetu dobijaju? Jel planirate, jel menjate nešto u planu studiranja, ubacivanje nekih novih programa? Mi smo u poslednjoj akreditaciji dosta toga učinili i na osnovnim studijama i na master i na trećem nivou, to je takozvane doktorske studije. Naravno, planiramo nove akreditacije da napravimo jedan program, jedan novi profil u skladu sa trendovima koji se dešavaju u saobraćajnom inženjerstvu. To je jedan profil jednog inženjera koji će razmatrati probleme na multimodalnoj mreži, dakle, gde će uzimati u obzir sve interakcije između različitih vidova saobraćaja koje su ponekad predstavljale značajnu osnovu za razumevanje saobraćajnih fenomena, ali danas kada raste potreba za razvojem IT-a, različitih drugih segmenata, sigurno je značajno i to modernizovati i to ćemo raditi po uzoru na najveće svetske univerzitete koji su te programe već na neki način formulisali. Da, upravo to je bilo moje sledeće pitanje. Kada govorimo o srodnim fakultetima u razvijenom svetu, Saobraćajni fakultet naš je tu negde. Apsolutno. Evo ja jedan interesantan podatak iz prethodne godine, to je uspeli smo da postanemo deo najznačajnije porodice univerziteta u Evropi koja
dakle, ima u svojim programima doktorske studije, dakle, na posebnom nivou studije saobraćajnog inženjerstva, to je 28 fakulteta. Moram da kažem da je iz jugoistočne Evrope, iz zemalja bivše Jugoslavije, nema nijednog univerziteta. Dakle, to su prestižne škole, tehnički univerzitet u Danskoj, prestižni Delft, tu je Velika Sapienza. Dakle, u jednom smo veoma, veoma značajnom i važnom društvu i mislim da je to vrlo bitno i za razmenu i mobilnost naših studenta koji će sada moći na tom trećem nivou studija da razmenjuju iskustva sa najznačajnijim i najnaprednijim programima koji postoje u Evropi. Da. Kada govorimo o zgradi u ulici Vojvode Stepe, tamo ste se uselili negde početkom školske 78. godine. Kada govorimo o toj zgradi, o tome šta posedujete u toj zgradi od, ne znam, biblioteke do raznih drugih učionica, je li to negde slično onim srodnim fakultetima u razvijenom svetu? A ja moram da kažem da je možda to čak i na nešto boljem nivou, na višem nivou, govorimo o prostoru i o opremi. Dakle, to je 13.800 kvadrata, to je 5 amfiteatara, to je, dakle, jedan prostor opremljen najsavremenijom modernim tehnologijama i to su takozvane inteligentne učionice koje omogućavaju studentima da primenjuju i razvijaju najmodernije softvere i da prate ono što je najznačajnije danas kada su u pitanju dostignuća saobraćajnog inženjerstva u svetu. Posebno smo zahvalni kompaniji Siemens s kojom imamo dugoročnu saradnju, koja je skoro pre neki dan obavila obuku naših najboljih saradnika i imat ćemo sledeće nedelje upravo i događaj jedan gde će nam pokloniti računar i softver koji treba da omogući valjano planiranje saobraćaja po gradovima. Profesor, kako će izgledati Svečana akademija u subotu povodom rođendana saobraćajne fakultete? Pa, kako je to i priliči ovakvim trenucima, bit će upriličena jedno reminiscencije, jedno podsjećanje na prošlost, ali svakako i osvrt na to šta smo uradili u prethodne godini i sa pogledom na budućnost i perspektivama. Svečana akademija će, to bih posebno teo da isteknem, biti muzički upriličena sa našom umetničkom školom Ta mladih talenata iz Ćuprije, koja će izvesti svoje delo, odnosno imaće priliku da izvede ono što je bilo završno na ovogodišnjem BEMUS-u, tako da smo se pripremili da to zaista upriličimo na najvišem mogućem nivou. Očekujete one koji su nekad studirali saobraćajni fakultet, imate dovoljno mesta u sali? Ja se nadam da bit će mesta za sve i dobrodošli su naravno i svi oni koji studirali i naše kolege koji su u penziji, a takođe imamo potvrdu i sa Fakulteta prometnih znanosti, dakle iz Zagreba će nam takođe doći naši dragi prijatelji. Dobro, sve se dešava u zgradi u sve je u Vojvode Stepe 305. Hvala puno. Hvala vama. I čestitam još jednom na jubileju. Hvala lepo. Profesor dr. Nebojša Bojović, dekan saobraćajnog fakulteta, bio ovog jutra sa nama. Kratka pauza, potom i najnovije gradske vesti. Budite uz nas.